I naročito ako ona je veća. Ako neko ima 1000 evra, mislim, da preispitamo da je stekao 1000 evra. Ali ipak ako neko se obogatio u odnosu na ranije stanje, da se vidi kako je do toga došlo. I mislim da bi na tim nekim platformama, plus ne u NATO i tako dalje, mogao da se okupi narod i mogao, jer on sad ogoljen, ozbiljno razgolićen, i čak mislim da jedan deo ljudi na nižim slojevima uz njega ozbiljno razmišlja i traži alternativu. I ja sad od nekih snaga vidim mi snaga naroda, čini mi se da Jovanović bi prihvatio te osnovne stvari. Mislim, govorim za Miloša Jovanovića i ove neke druge organizacije ima i tu i da se skupe i pojedinci, intelektualci, kogod hoće. Mislim, može i taj Ćuta, što se mene tiče, nisam mislio na njega, a može i on. I da se napravi jedan širi front i da se spase što se spasti može, jer kao kad ovi kad su bili u Jasenovcu i čuju, dolazi vojska, gde je pao Trst, a kamovi, Trst je pao tu negde. Dva dana posle Jasenovca je pao Trst, a su vođene borbe za Trst, ozbiljne. Dakle, ovako, mi svega moramo da izvučemo naručenje. Čega se oni jedino plaše? Čega se plaši Drakula, Belog Luka i Krsta? Plaše se Rusije. Nama tu jedina šansa, ima i druge sile koje nisu protiv nas, koje su ravnodušne, ali jedina koja nam je naklonjena je Rusija. To je prosto kao dan. Ako to ne možeš da shvatiš, pa poješće te u onoj džungli i tako dalje. Prema tome, ovo je jedna velika šansa za nas, što naravno ne znači sve što radi Rusija da je u našem interesu ovde. To je jedna ogromna sila birokratizovana, ali ima topline za nas, jedine na svetu. Mi od Kine, Indije, Brazila možemo dobiti tapšanje po ramenu, neće raditi protiv nas, nešto će nas malo pomoći, ali to nije isto. Drugo, oni nisu blizu. Rusija je tu. Tako da ono čega se, kao što se zločinac posle savršenog zločina, jedino plaši da se to osvetli i da se anulira. Hrvatski deo, ekstremni, koji neću imenovati, znaš se kako se zove, nisu uskocijali nešto u tom pravcu, oni se plaše, to je za njih noćna mora, jer nemaju iluzija da Rusija ne samo pobedi, nego izađe.